Kreće prvi Goran Dimić iz Žablja, još uvek ima 17 godina, a možda kad se ovo bude emitovalo imaće punih 18. Tu su tata i sestra. Dobrodošli. Ama Lipe, prva pesma, Zvonko Demirović. Kad manuš barvalo, barvalo, embahtalo, sao amala, voli nele, oho, ovo je fino, lepo peva. Iako laso na magele, sao amala, voli nele, iako laso na magele. Čila makerde opure, a čo bi zolove te dike amale, a čo bi zolove tu te dike sarkora mare se tu kapatine amali pe više na ne. Amali pe gluma maro aktive, te amala, me amala. Nema ovaj pojma. Mirovni tečave, amali pe više na ne. Koka i pe, me amala, me amala, ti romni, me čave. Hvala Gorane, prebacujemo se do Kraljeva. Stefan Tomić, 29 godina, tu su devojka, sestra i sestrić, je li tako? Mirakol, prva pesma, Džiboni u pitanju. Stefan je u timu kod Đorđa Davida. Divno je kad žena ima petlju da te uzme k sebi onda kad si slab. Divno, a ovaj ko da je umro juče. Kad čutim snagu njenu koja vadi me s moga blata van. Divno je. Ja ga ništa ne razumem. Divno je, dok izlazim na svjetlo, dok priviknu se oči, ja znam da nisam sam. Divno je, i ne događa se često, da man toliko, da sam o njoj ovisan. Ništa ga ne razumem. Divno je. Je te do ma liberté. Al to ne sliči na mene, sve je moje njeno, kao zapleteno, prokleto i sve do za mene. Sve je moje njeno, sve je moje njeno. It's a miracle. On je zaboravio sve. Ne sliči na mene, jer odakle joj pravo znati me ovako i ući mi pod košu sa uge. Odakle joj pravo. Liberte. Ja njega ništa ne razumijem. Al to ne sliči na mene. She makes me a better man. Izigra se svi, a? Ja, da.
Sestra si izigrala. Hvala. Odlazimo ponovo do Žablja. Goran Dimić, mladi, još uvek 17 godina. Plavo, plavo, kaže on. Muharrem Srbezovski. To baš voli, plavo, plavo, a on nekako baš u belom, belom. Tako ispalo baš. Tako ispalo. Da. Mlad, dečko, kažu talentovan, nije slučajno izabran da dođe i da bude izazivač. Ja to na tatu, mamu, na koga, dedu, babu, na koga vuče muziku. Za čas letimo u visine, za trem padam u dubine. Za čas letimo u visine, za trem padam u dubine. I smejem se od miline, kad ugledam oči te. Plavo, plavo, baš plavo, oči su ti nebo plavo. Videh te, zaljubih se, oko moje oko plavo. Plavo, plavo, baš plavo, oči su ti nebo plavo. Videh te, zaljubih se, oko moje oko plavo. Jel pevuši on, peva negdje, šta, kod kuće samo ili kako? Kod kuće. Nema još ono... Ne. Sam je poželao da se pojavi ovde, a? Nikoga nije terao. Ne, hvala. Plavo, plavo, baš plavo, oči su ti nebo plavo. Videh te, zaljubih se, oko moje, oko plavo. Hvala. Idemo dalje, ponovo Stefan Tomić. Da šutiš. Oh, madame, c'est monsieur, permettez-moi de présenter à ce soir la batterie Le Pembe et ses strats et des voicins et ses strits. Da šutiš. Opa. Svih ma reći da sam tu. Neka vide, neka čuju. Šta mi tijelo osjeća. Neku novu struju. Spremna za moju čežnju, samo noć jas nemoj biti to. Ja znam da ti možeš puno bolje, naravno da znam ja to. Dobro je kad u životu za nešto se boriš, rukam stvoriš. Dobro je kad u životu nekoga voliš, neko te voli. Dobro je kad u životu neko te sluti, ti nekoga slutiš. Ali je najbolje kad u životu imaš nekog s kim možeš ovako da šutiš. Stao sam u žulj sam sebi. Zabole noga, dobro. Ovaj, promeni je malo fazon, ono čola, kari i to. To je zato što su mu rekli kao nemoj to isto, daj nešto drugačije. Ne slaže se kalendar Boga doba i tvoga tijela. Ne idu ni s godinama tvojim ove bore i kosa bijela. Zatvori mi kapke ti u slama sklopljenim u jednu. Ja odavno ne znam kuda, odlaze bolje nikad krenu. Dobro je kad u životu za nešto se boriš, rukama stvoriš. Pevaj, Stepane, pevaj! Dobro je kad u životu nekoga voliš, neko te voli. Dobro je kad u životu nekoga slutiš, neko te sluti. Ali je najbolje kad u životu imaš nekog s kim možeš ovako da šutiš. Hvala, dođite vamo svi. Dobro, hvala momci. Da, zašto takav izraz, Stefane? Nešto tu nije štimalo, reći ćeš nam. Goran Dimić iz Žablja, pozicija 1, izazivač, 17 godina. I Stefan Tomić, Kraljevo. Poklon je tu, ali nešto po tvom izrazu lica ne bih rekla da je sve na broju, ali ajde prvo da čujemo žiri, pa onda i sve ostalo. Da, možda bolje da ne čuje.
Ne, pričamo. Da čujemo. Da. Treba da čuješ. Ja ću prva. Čekaj da prvo glasamo. Violeta. Ti to spominješ ovu Cecinu pesmu, jel da? Ne. Ja sam ovih 45 sekundi prva pričam. Ajmo u backstage, molim vas. Isteklo njenih. Da vidim samo od ovoga maloga Gorana Dimića, ko je tu. Tata i sestra. Lete mi papiri, joj. Tata i sestra. Tata i sestra. Jeste? Dobro, a Tomićevi? A Tomićevi, devojka, sestra i sestrić. Da, i sestrić, ne mogu dobro. Da povatam, kao da radim u onome odseku za izdavanje ovih rodnih listova. Pa. Gorane, ti si i Žablja, je li tako? Tako je. Igor Knežević je također Žablja. Jeste vi neki rod? Tako je, Igor mi je brat, da. Od? Od rođene tetke. A od rođene tetke. I si ti bio u backstage-u kad je on peo jednom ili... Jesam. Da. A bio si u Novom Sadu na audiciji. Dobro. Glasamo 3-4 sad. Jedinica 5-2, to je Goran Dimić. Dakle, Goran odlazi kod Đorđa Davida. Osvojio si mentora i mi ti čestitamo. Hvala na tome. I sad, da li će biti kasnije neke one razmene, o tom potom, ali Đorđe, imaš da. Novog kandidata. Tomiću, šta si teo da kažeš? Ništa. Mislim, kako ništa? Nešto nije imati... bilo dobro. Nešto se A zašto nešao? Nije bilo dobro? Vidiš da ti Marija Mili pokazuju, pevaj! Ma svi smo vikali, da. A što ne pevaš? Šunjaš se iza matice. Šta je bilo? Nešto mi... Šta, ne čujem te? Nešto mi... Nije Šta? Da. Mikrofon mi nešto nije bio odgovarajući. Ne, nije to izgovor, nije Jeste, izgovor. Jeste, foliraš se i dalje, nemoj. Bolje nešto... priznaj. Nije. Da nisi bio siguran. Čekaj. Nešto je do tebe, vjerujem. Polako, idemo do redom. Ajde, prvenstveno. A ne, mislim, ove poslednji pari, svi mislimo isto, ne moramo ni da merimo vreme. Hoću da kažem da kandidat broj 2 sami vidi i zna da nešto nije bilo u redu. Ono što je možda najveći problem je što si odabrao ovakve pesme. Ovo su fora pesme, ovo nisu široke pevačke pesme, nemaju veliki raspon i to nije teren za tebe. Samim tim se ti u nečemu što bi trebalo da bude u odnosu na ono što ti do sada radiš daleko lakše, ti se u tome nisi snašao ič. Da, tačno. I to je, ja mislim, rešenje ove slagalice. Tako je. Ajde čujem ovo 45 sekundi, izvoli. Stefane. Sad mi je žao što si ispao, mislim ne ispao, nego što više nisi kod Đorđa, nego se boriš sam, ali ti si meni izgledao kao oni pantomimičari na ulici. Znaš, nisi delovao kao pevač, nego znaš kako stoje oni pantomimičari sa te crvene čarapice, taj crveni svetić i sve si onako, otvaraš sve, znaš, smeješ se, pa se pokažeš, pa ovo čoveče pevaj, ovo je takmičenje pevača, stvarno nije bilo dobro. A mislim da Đorđe nikad nije imao ovakvog kandidata i mislim da će to biti izazov za njega, kao kandidat broj 1. Dobro, Svetlana. Ti si bio prošle godine u takmičenju? Kod mene je bio, da. I jako si napredovao i jako mi je drago zbog tebe što si prošao direktno dalje. Čestitke. Hvala puno. Jesi talentovan i sjajan je dečko, inače ovako i za rad i super sve sluša. Šta je s tvojom energijom? Šta je s pozitivnim pesmama? Ti si leteo ovde po studiju, skakali smo zbog tebe. Samo da uđeš u taj mod. I gotovo. Ti to znaš da radiš. Hvala najlepše. A dobro, pitate Svetlana nešto. Pa pitate šta je s tvojom energijom? On je nije čuo. On se zahvaljuje, nije prisutan. Čekaj, nemoj da upadate. Šta? Ne mogu da dam odgovor, zato što ne znam tačno šta je, ali nešto neštima, nešto ja nije u redu. Ja mislim da nešto neštima između tebe i Đoleta. Tako da sad ideš u baraž i ko zna gde ćeš posle da odeš. Dobro. Da mogu ja da kažem? Može, izvoli se nešto. Kandidat broj 1 te je natpevao. Znaš zašto? Zato što je pevao, a ti nisi. Pola nisi pevao uopšte. Zato je, ti nisi loše pevao, nego nisi uopšte pevao. Pa čekajte. To je ono što sam ja čula i što mi je jako krivo, jer sam i lokal patriota i negde za tebe stvarno navijam, jer si zaista divan pevač i možeš mnogo toga, ali večeras nisi pokazao skoro pa ni 50% onoga što ti možeš. Tako je. Ti najbolje znaš zašto. A tebi čestitam, dečko. Svaka čast. Hvala puno. Ana, izvoli. Pa možda je Stefan hteo da ode od Đoleta, pa namerno je pevao loše. Ima i toga, da. Pa nije pevao loše, nemoj tako. Šta veliš? Nije loše pevao. Meni je samo žao što sam... Sve je u igri, a? Meni sve sačao. Čekaj, Ana, šta? Meni je žao što sam proneverio poverenje mog mentora i to mi je... Dobro, čućemo što mentor posle kaže. Ana, nastavi. To je... Ti si mi dao ideju. Možda je namerno pevao ovako da ode od Đorđa. Gorane Dimiću, dobar si. Dobar si. Za svojih 17 godina, bravo.
Bravo. I borba, pesme, teške pesme pevamo. Intonacija i teške, preteške pesme, sjajno. Dobro. Šta kaže, Boski, izvoli, baš me interesuje. Prvi kandidat je bio odličan, lijepa boja glasa, trileri izrađeni, umerenost u fraziranju, što te vodi dalje i to se pokazalo. Hvala vam puno. Bravo. Drugi kandidat. Pa ti si uvek skoro slično pevao. Samo si manje igrao i to je zbunilo kolege koji vole i oku da vide, ali ti si se očito da sa mikrofonom nešto nije u redu. Da, dobro, vidjet ćemo to. Ajde, čujem, Đole, šta kažeš ti? Divan sarkazam. Čekaj, čekaj, ja? A, sorry. Izvini, mili. A šta ćeš ti govoriti? Stefane, gledaj, ti kad pričaš sada, nemoćno pričaš. Znači, ovo kad se pravdaš, nešto mjaučeš, bez veze. Znači, gledaj, bio si bukvalno duplo loši nego ikada što si bio. Ja mislim da jedino logično objašnjenje je odabir pesama, jer tebi trebaju pevačke pesme gdje ti možda se izraziš, gdje možeš da budeš prezentan. Ovdje si bio katastrofa. Ja sam ti dao glas samo na toga što je to Stefan Tomić. Hvala. I neko ko je za show dobar i moraš da se restartuješ i da nam se vratiš, da doprineseš ovom show i sebi onako kako treba. Tako je, tako je. Da, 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 što ceca. Evo više pričaš. Tako je, njegove. Ma nešto se dešava s tobom. Evo ja ću da vam kažem šta se dešava. Ajde. Jer si počeo da živiš sa devojkom? Nisam još uvijek. Nisi još. Ali smo blizu. Šta je problem sa pevačima, cverglanima njegovog tipa? Čim se zaljube i dođe devojka, to je čao. Jer oni imaju pored sebe nekoga ko stalno govori da je najbolji na svetu. Ali ja ti ovo kao pevač kažem. I to je problem. I to je problem. Pa ljubav nema oči. Ja znam da se udebljaju. Majstore, bio si najgori na svetu. Sad ću ti reći zašto. Sve šta smo radili kad je otvaranje i artikulacija, ti si potpuno zaboravio. Druga stvar, intonaciju si morao da podigneš. Odnosno, ako si već te pesme izabrao. Jer ovo dole je tebi gušenje. Mirakul. Nikad. Ova druga pesma i ti, nikad. Mi smo radili na tome da svoju poeziju koju u vokalu imaš izbaciš kroz pesme koje ti leže. Molim te, ne znam kod koga ćeš otići pod uslovom da prođeš dalje. Ali majstore, mora da se probudiš. Ja sad odavde tvoje devojci poručujem prebaražati, zvizne jednu šamarčinu, se vratiš, ti padne šiška na to čelo. Nisi to ti, definitivno. I jako mi je drago što nam je rečeno da prva dva kola ne radimo sa kandidatima. Tu se vidi koliko ste uvinkli, koliko niste. Kandidat broj dva, koliko god mislio, jedan, koliko god mislio da ja nisam čovek za tebe, sa svim ovim tetovažama, ako divalj i kockast, kao što Mili kaže, veruj mi, daću kompletno svoje srce zbog tvojih 17 godina i posebnosti repertoarske koju nosiš, da rašijemo stvar. Da pokažem da umem i takve ljude i takvu kompoziciju koju neko nosi sa sobom, izbacim pred žiri koji je za to meritoran. Dovoljno, Đole. Veruj mi, ono što sam sa Darinosom radio, radit ću sa tobom. Dobro, pusti sad Darinosa, pusti sad. Nema veze, sad, pusti to, ajde. Ali si izazov, čuo si. Izazov. Tako da je to veoma važno za mentora, mi ti čestitamo, Gorane. Što se tiče Stefana, ja samo Stefanu da kažem da ti uopšte nemaš mnogo vremena da se sabereš jer baraž ide sad. Prema tome idi, umi se, osveži se i dođi nam u molim te onakom svetlu u kakvom smo navikli da te gledamo i slušamo. Može? Može. Pa eto i to može, može jače i ubedljivije, ali dobro. To je to, idemo na baraž.